Niš je prvi grad u Srbiji koji je dobio specijalne kontejnere za odlaganje staklene ambalaže. Kako bi se građani podstakli da recikliraju i ovu vrstu otpada, preduzeće EcoStar Pak iz Beograda poklonilo je Nišlijama 50 adekvatnih kanti. Potpisnici ugovora ocenjuju da je staklena ambalaža jedan od najvećih problema u Srbiji, jer skupljanje stakla nije isplativo. Možda se na ovaj način građani i motivišu. Staklo je rasuto po celom gradu, a otkupna cena stakla koja je od strane reciklera je vrlo niska, tako da ne postoji ekonomska isplativost. Uz neke subvencije koje će davati operater, odnosno EcoStar Pak, i uz dobru volju JKP Medijana, mislim da možemo da napravimo sistem. Kako najavljuju Medijani, kontejneri u obliku zvona od narednog ponedeljka biće postavljeni na nekoliko lokacija u Nišu. Već od sledeće nedelje biće raspoređeno na 50 lokacija u gradu. Najverovatnije tu će biti one najfrekventnije zone gde su kafići, gde su tržni centri, gde se produkuje najveća količina staklenog otpada. Donacija preduzeću Medijana vredi 5 miliona dinara, a kako najavljuju naredni specijalni kontejneri u Nišu, mogli bi da budu za odlaganje tekstila.